Evo, ekipa Autobusi.net ide upravo u svoju posetu, radnu posetu domaćoj fabrici autobusa Ikarbus. Idemo da vidimo kako napreduju autobusi za Novi Sad. Kao što znate, GSP Novi Sad je sa fabrikom Ikarbus ugovorio proizvodnju 5 niskopodnih autobusa tipa IK112N, tako da ćemo vidjeti kako ti autobusi napreduju i da vidimo šta se dešava u za sada jedinoj domaćoj fabrici autobusa u Srbiji. Ovo je za naše urednike su bili i još uvijek su veoma dobri, na tome ovo je njihova nagrada. Svaka vam čast. Eto, kao što smo mogli da vidimo, autobusi za Novi Sad lepo napreduju. Kao što vidite, prvi je ofarban, tako da možemo očekivati za nekih mesec dana, možda nešto i kraće, tako nam obećavaju, da vidimo autobuse upravo na ovom parkingu kako se spremaju za isporuku za Novi Sad. Do tada se vidimo.